Oni nisu hteli i oni ne žele moje prisustvo u Skupštini. Ja sam spreman uvek da dođem u Narodnu skupštinu kada god me narodni poslanici pozovu. I uvek ću da ih pobedim ozbiljnošću, argumentima, činjenicama i odgovornošću. Pri tome, i ne znajući kakav će konačan naš odnos da bude po tom pitanju, ja čekam argumente od nekih drugih. A kako vi to radite, najbolje ću pokazati građanima Srbije na sledećem primeru. Kada sam obavljao razgovor sa predstavnicima Rio Tinta, onda valjda da bi se dodvorili jednoj moćnoj korporaciji, baš u vašem mediju ste me optužili kako sam se bahato i osiono odnosio prema Rio Tintu i čelnicima Rio Tinta. Pa nikako da se dogovorite, jel radim za njih, ili sam bahat, osion i arogantan prema njima, ili kako vam kad koji dan odgovara.